Dragi moji, dobrodošli na moj kanal. Ja sam Ana, a ovo je kanal Ana Secret. I godišnja prognoza za usamljene, ljubavna godišnja prognoza za usamljene, za sve koji su usamljeni i za vas koji ste možda u vezama, ali se osjećate usamljeno. Ovo je godišnja prognoza za vas za 2021. I uvek se možete vratiti na nju i pogledati jedan deo možda koji zaboravimo u nekim drugim čitanjima, jer smo iz dana u dan u velikim promenama. Dobrodošli kod mene i dobrodošli u mnoga videa koja gledate u narednom periodu. Svima želim srećnu novu godinu, mnogo ljubavi, sreće, zdravlja, blagostanja i ljubavi i ljubavi iznad svega. Ne zaboravite da se pretplatite na kanal, da zapratite sve moje društvene mreže i da zvonce sa desne strane je negde gore dole. Uvek tu da vas podsjeti da sam postavila neki video. Link za lične konsultacije je naravno u opisu videa, tako da sve što vas zanima je u opisu videa, kao i grupice koje ću ja birati ovom prilikom. Grupice za sve vas koji ste malo usamljeni, koji se osjećate malo loše, koji iščekujete ljubav. Ajmo da vidimo šta se dešava. Dva špila karta, ja pričam i mešam karte i razmišljam o tome šta se dešava svima nama koji smo usamljeni, koji tragamo za nečim što je malo, malo ovog trenutka daleko, ali ne mora da znači. Možda nam ovo čitanje otvori. Moja videa o kafi, odnosno gledanju šolju, također su tu za vas. Ne morate ništa još odlučivati, još se nisam odredila. Moja godišnja videa, godišnje prognoze za svaki znak i za svaki podznak. Ljubavna generalna prognoza također za svaki znak i za podznak. Ali ovo je ljubavna prognoza za usamljene. Znači, obuhvata grupicu usamljenih. I pravimo priliku da ne budemo usamljeni. Pravimo prilike, šanse da se ta usamljenost izgubi u 2021. Četiri grupe sam odvojila. Četiri grupe. Da ostavimo ovu godinu iza nas, da kažemo da nam ode što pre. Naravno, snimala sam i video o odlasku, da poželimo srećni odlazak 2020. i ljubav u 2021. za sve usamljene. Prva, druga, treća, četvrta grupa. Ukoliko zafali karata, naravno, dodavat ću. Prva grupa. Da vidimo kako se ta ljubav dešava, šta ju karte imaju da mi kažu. Sa čim se vi suočavate, vi iz prve grupe, prilikom odabira partnera. A sigurno ćete birati partnera vi iz prve grupe. Sigurno ćete biti negdje u poziciji da razmišljate da drastično vi nešto promenite kod sebe. Jer karta udvaranja, karta udvaranja, karta razmjena informacija. Možda neko koji je već duže vreme zainteresovan za vas nalazi put do vas. Možda ga puštate tek u svoj život. Ovo je karta negde i malo neke vaše zatvorenosti koje je prirodno, nije ništa. Neobično smo zatvoreni da se osetimo malo i blokirano. Ali i ne samo to, da se osetimo da dugujemo možda nekome, da nismo završili potpunosti neke situacije koje su situacije iz prošlosti. Da li su to neke stvari tehničke prirode, da li su to razvodi, raskidi, podela, alimentacije, što god daje. Ovo je uticaj porodice negdje na vas iz prve grupe. Ili se selite, ili razmišljate o nekoj selitbi, krucijalnim dešavanjima koje se ne tiču direktno ljubavi, ali ovdje je naglašen uticaj, direktno uticaj porodice i bliski na vaš odnos. I što ćete od ponašanja menjati. Središnja karta je jedna od prelepih karata. Vi spremni sa svim završenim obavezama i obećanjima koje ste dali ko zna kada.
sa završenim obavezama ste spremni za ovaj ciklus. Mislim da neka priča oko vas počinje da se odvaja negde, pa raskidi odvajanje, premeštaj, šta god da se dešava, a to su uslovi da biste ušli u novu vezu i da biste ispunili svoje očekivanja. Negde počinju za 3-4 meseca, pa nadalje, znači za neka 3-4 meseca možete očekivati i raspad događaja, ali prilično naglo i prilično burno. Ova karta poklona je nešto što je vas činilo srećnima, činilo srećnima da služite. Malo ste se osetili i loše, vi koji ste usamljeni, kao da ste odjednom dobili spoznaju, došli do spoznaje, došli do saznanja, osetili onaj osjećaj da ste previše dali nekome nešto, da ste previše činili ustupke, da ste previše služili. Karta bolesti je karta koja ne označava samo bolest, ne označava tugu, ne označava samo nemogućnost, a označava i neko shvatanje da možda u jednom periodu hibernacije, periodu stajanja, periodu kada se vi malo povlačite, shvatate koliko vaša emocija vredi i koliko je ne vredi davati nekome ko ne ume da vam uzvrati ili to ne gleda kao poklon. Doslovno je ovo shvatanje imati uvid, možda je to kroz neku situaciju, možda i kroz san, možda to dođe kroz neki težak period, da se razumemo, jer mnogo teških perioda je iza nas, ne samo u 2020. nego mnogima unazad 7 godina, 6-7 godina, 4 godine, eto otprilike ne dam negde odrednice. I sada, sa tako naučenim lekcijama i sa tako prepisanim, ne mogu da kažem, ovo je žena koja čekira nekog pacijenta i posmatra kako se on ponaša. To je tako i u ljubavi. Svi u ljubavi imamo neku vrstu čekiranja naših osjećanja, ali čekiranje osjećanja osobe preko puta nas. Negde smo se mi preračunali, zaračunali i osetimo se malo uskraćeno. Međutim, ta uskraćenost je došla baš kao dar iz vedra neba, jer gift je karta dara iz vedra neba. Upoznavanje osobe kroz neku, vama iz prve grupe sledi, upoznavanje osobe kroz neku tešku situaciju, kroz neku tešku situaciju gdje ste vi u nekoj nemoći. Karta bad health je karta koja označava i nemogućnost delovanja, nemogućnost ili negde doslovno vezane ruke. Međutim, u tim vezanim rukama postoji ovaj gift, ova nagrada koja se vama pojavljuje iznenada, neočekivano. Baš kad ste potpuno pali, kad ste energetski, osetite da ništa ne funkcioniše, da niste zadovoljni, da i ta veza, ako je imate, napominjem, ovo važi i za one koje su u vezama, koje su u dugim vezama, stabilnim, nazovi stabilnim. Baš kada vi očekujete da nema izlaza, pojavljuje se izlaz. To može da bude naglo kroz neku negativnu situaciju koja se dešava ne samo kod vas, ne mora da bude kod vas, može da bude generalno u vašem okruženju, vaši bliski rođaci, vaša porodica. Generalno da slušate možda neke negativnije priče, iz tih negativnijih priča, eto nekog rešenja. Obratite se nekoj osobi za pomoć, kucate na nečija vrata, pošaljete poruku, komunicirate putem interneta, šta god da je. Eto prilike da vam se tu otvore sva vrata. Može da bude i neko ko vas dugo posmatra na društvenim mrežama pa se nekako ohrabri da vam priđe, dobije neku želju da vas komunicira. Ali ta osoba, moram da priznam, da će napraviti prva korak. Nećete vi. Vi ćete biti malo u stanju nedumice, u stanju nekog čekanja, u stanju ne samo iščekivanja. Čekanja na prvi korak. Poučeni iskustvom od ranije, a to je ova karta ovde, čekate vi na prvi korak. I taj prvi korak, naravno, deklariše i ovu osobu koja negde ima iščekivanja od vas i očekivanja. Mislim da će u prvoj grupi vaš partner odmah da vam kaže šta želi, šta namerava, u kom pravcu odnos da ide. I čak to može da bude i da malo zastraši, jer vidite, pismo koje dobija ova osoba. Negde vi možete sa svojim nekim situacijama, ne mogu da kažem da uplašite ovu osobu, ali možete malo da je modifikujete. Ova osoba će biti vrlo zahtevna prema vama. Tražit će od vas da se vi odredite, da ne živite u nekoj prošlosti. Karta
koja je u principu lepa karta, karta udvajanja, karta lepih reči, razmena lepih emocija, negde da vi to zaslužujete. Sve to nije sporno, ali gde su tu dela? Vi ste ti koji čekate da se ovaj poklon pojavi. Ova osoba će takođe, kada vam uruči poklon, biti, a taj poklon može biti poruka, informacija, kontakt, predlog za viđenje. Znači, to je vrlo, kako bih rekao, osoba će kalkulisati, moram da priznam, sa osjećanjima, jer i ta osoba ima isti problem koji ste vi imali. Samo je to preživala na drugi način. I ova osoba će možda, da vas pripremim, vi iz prve grupe, naglo možda i zažaliti što vam se odjednom otvorila, ali tako je kako je. Pustite je da kaže šta želi i šta očekuje od vas. Dosta vam je bilo osoba koje su lutale, koje su vas ubeđivali da je neka situacija dobra, ono nije dobra. Dosta je bilo osoba koje ste vi iščekivali da započnu i da krenu u neku priču, a ona su samo čekale, čekali su da srede svoju situaciju, pa na vas kada dođe red. Da vidimo šta mi se pojavljuje dalje. Da, ovo je dugoročno zasnivanje odnosa. I upravo na samom početku sam rekla, na vas će uticati dom, porodica, možda ako imate dete iz prvog braka ili prve veze, možda neki takvi odnosi formalni će uticati na vas, ali to ne treba da vas ometa, jer sigurno ćete imati bar dve osobe koje će želiti da dođu do vas. Interesantna osoba je koja je dovitljiva, koja lepo piše, koja lepo komunicira, koja ume da vam drži pažnju, malo drami, malo pravi scenu, povuče se, nestane, eto tako ćete je prepoznati. I iznad svega moram da kažem da je to jedna vrlo, vrlo stabilna osoba. Da vidim druge karte šta mi kažu. Da. Ova osoba takođe ima iza sebe neku prilično, ne mogu da kažem jadnu priču, ali imala je neko loše iskustvo, imala je čak i situaciju da je bila nabeđena od svog pređašnjeg partnera za nešto što nije uradila, pa negde vođena tim iskustvom može da bude vrlo oprezna sa vama, tako ćete je prepoznati. I upravo te povrede i kod vas i kod te osobe utiču malo na sporost, ali se vi pripremite, sporost u odnosu, odnosno odvijanju odnosa može da bude, ali to je garant dobre, stabilne emocije koju ova osoba ima kod vas. I naravno, razlog stanja stagnacije dok se nekako stvari ne poklopi, zato sam rekla od dva pa 6-7 meseci ovaj se odnos razvija, zato što prvo vi trebate nešto sa sobom da raščistite, da završite neki odnos koji je ovde možda i negativan i loš i da raščistite neke situacije koje su tipa kuće, doma, porodice, možda čak i neki sudski spor, možda neka rasprava sa partnerom koja je zaostala ili ako mislite da partner nešto nije završio, povucite vi to pitanje, doslovno bih to rekla, postavite vi to pitanje. Podvucite negde crtu. Od vas će se tražiti vi iz grupe broj 1 da se podvlači crta i da se vi određujete u kom pravcu da krenete. Eto, ovo bi bila grupa broj 1. Izuzetno dobra grupa, ali naravno strpljenje i nagrada sledi kako god to okrenete. Nemojte se brinuti. Idemo grupa broj 2. Da vidimo šta se dešava grupi broj 2. Kao da je jedan duži vremenski period, pa možda unazad i 2 godine samoće, a možda i više, sad da ne budem grubo u određivanju, ali može to da bude i tekako više. Vremenski period koji je prošao je negde iza vas i vi se naglo odlučujete da promenite status i da promenite vašu situaciju, ali tu je negde odluka mudrosti, odluka
je na vas. A središnje karte je negde neočekivanog poznanstva sa osobom koja vam može i tekako privući pažnju, ali sa svojim šepurenjem, sa svojim možda malo bahatim ponašanjem, ali iza toga ne postoji nikakva loša namera, prosto je osoba takva koja voli da se eksponira. Mislim da je vama iz grupe broj 2 namenjena osoba koja ima neki lep status, ima lep položaj. Doduše i vi niste ti koji želite da budete u vezi sa osobom koja baš i ne obećava ništa ili osoba koja nije spremna za neki konkretan odnos. Odnosno, kao da niste spremni da ulazite, a imate prilika oko sebe, u bilo šta, nego ste i vi izbirljivi. Karta suda negde određuje i vašu situaciju, odnosno ona uvijek govori negde o vašoj odluci. Vi ćete u ovoj priči odlučivati da li ćete vi ući u ovaj emotivni odnos ili ne. Očekuje vas iznenađenje i obično ovo iznenađenje može da bude negde od marta, aprila meseca, pa da krenemo dalje. Ne mora da znači da... Ali također ne mora da znači, mislim da se da razvija situacija od marta, aprila, ali ne mora da znači da će od tog trenutka sve da se dešava jedno za drugim. Zašto? Zato što je možda ova osoba koju ste vi već sreli. Ali pogledajte, ova je osoba koju ste vi sigurno negde sreli, koju znate, za koju ste čuli. Ova je osoba za koju možda ste vi tek sada spremni da uđe u vaš život. Jeste vi bili usamljeni? Jeste negde usamljenost čekanja? Ovaj karta i oče, ko govori, naravno da vam nije bilo lako, ali to ne znači da ćete vi po svaku cenu pristati na neki odnos. E tu može da dođe do podcenjivanja od strane druge strane, jer nije stvar kod vas ulaska u neku emotivnu priču, nego je stvar ulaska u kvalitetnu priču, priču koja vredi. Vredi, ova žena predstavlja i zrelost i iskustvo i dugo biti sam, ali i biti sam možda sa svojim odlukom. Ne srljati u veze. Interesantna stvar što vam se pojavljuju dve osobe koje su jako dobre, gde biste vi morali da promenite neku matricu, neki način ponašanja i da se vi prilagođavate, da će tu biti malo promjena i navika i rutine kod vas, jer vaš partner, vi iz grupe broj 2, ima neku specifičnost, vezanje možda za put, vezanje za neke odlaske, vezanje možda i poslovno, ili ga srećete u nekoj prilično službenoj i oficijalnoj situaciji, zvaničnoj situaciji, možda je putem posla, putem neke rješavanja nekog zvaničnog pitanja, zvaničnog za vas, razmene nekih dokumenata ili nešto tog tipa. Možda je to osoba koju vi već znate, ali niste obratili pažnju na vas, a ona jeste. Vi niste zato što ste vi s toj osobi nekako delovali možda i arogantno, nepristupačno. U stvari, vi ste toj osobi delovali možda i previše otmeno da bi ona se usudila tek tako da vam priđe, ali vam ona svakako prilazi sticajem okolnosti i iznenada iz neke vaše situacije, da ne kažem očaja, ali ovo je karta očaja, ovo je karta neke nelagode, neke neprijatnosti koje vas može snaći i eto, razloga da se vi malo pozabavite i ljudima oko vas. Možda ova vaša odluka da budete u kvalitetnoj vezi je razlog usamljenosti, ali ta usamljenost polako prestaje. Kroz iznenađenja, kroz neku vrstu nagrade, privilegije za tu usamljenost koju ste vi dobrovoljno pristali. Ova je karta i samokritičnosti, kritičnosti prema drugima. Verovatno ćete nećete baš odmah prihvatiti ovu osobu, odnosno nećete odmah shvatiti namere ove osobe ili razmišljati o njoj da je ozbiljna u namerama. Ja bar to tako vidim. Zato što ova osoba može da deluje površno i nejasno i konfuzno i da zbrzava situaciju i da pokušava da vidite da pokušava vas dobije informacije o vama što više, ali o sebi da sakriva. Definitivno će ovo biti osoba koja će malo sakrivati priču o sebi.
to nije ništa novo, to nije ništa neobično. Ova karta iznenadnog dobitka je karta koja može da kaže, možete dobiti vesti o ovoj osobi, odnosno dobiti malo više informacije kroz neke tračeve, kroz neku treću osobu, što nije loše nekada i tračati i negde proveriti osobu kroz treću, četvrtu, petu osobu, kroz prijatelje, kroz društvene mreže. A zašto da nekad svi to radimo? Kada to osoba ta radi koja želi da dođe do vas, a zašto vi to ne biste radili i toj osobi? Pri tome nema tu nikakve zlobe i pakosti, tu su vrlo čisti računi. Ova osoba je osoba koja je vrlo praktična, konkretna, direktna, ne zaobilazi, želi da reši svoj status. Ova osoba doslovno želi da reši svoj status. Vrlo je praktična, što može malo da vam smeta, može malo da vas i buni i mislim da ima veze sa nekim putevima, sa nekom daljinom. Opet kažem, može od vas da kada stupite u vezu sa ovom osobom, da drastično promenite navike, da niste toga ni svesni, da vi toga uopšte ne budete svesni, a da ćete postati svesni tokom vremena ili kad se okrenete unazad i da vidite šta ste vi promenili zbog ove osobe. Koliko stvari ste se promenilo kod vas u vezi ove osobe. Ova veza, ovaj odnos može da krene stane, da funkcioniše po principu kreni stani i da krene nekako spontano i kroz neke porukice, kroz neka odugovlačenja, kroz neko nejavljanje, da vi ne vidite baš ozbiljnost i perspektivu. Međutim, u toku upoznavanja možda ova osoba menja posao, menja stanište, menja neku situaciju, menja nešto zvanično, drastično, mnogo bitno kod sebe u svom životu, pa ne može baš da bude fokusirana na sve strane odjednom. Ne može vam možda poslati poruku baš istog sekunda, istog momenta kada vi očekujete, ali nemojte i kritikovati zbog toga, jer ova osoba je negde osoba koja vama nosi poboljšanje situacije i stanja, generalno stanja na svim poljima. I naravno, vi ćete dosta toga ulagati u ovaj odnos, a da toga niste svesni. Možda ćete menjati i fizički izgled, možda ćete zbog ove osobe i menjati način na koji se oblačite. Zašto da ne? Ako je to osoba sa kojom ćete vi doživjeti neki procvat. Ova osoba može da bude vezana za strance, za inostranstvo, za neku daljinu. Takođe može da dosta putuje, da komunicira sa svetom i da je poprilično konfuzna što se posla tiče, ali i to je normalno. Mislim, to nije ništa za iznenaditi se. Da. Iz perioda potištenosti, periodu stagnacije, pa upravo to odgovara ovoj karti, iz perioda stagnacije, potištenosti, predstoji vam jedna velika promena. Ja bih ovu promenu deklarisala kao veliki put, velika tranzicija ove osobe koja vama unosi veliku promenu u život i doslovno vam, kao da se selite sa jednog mesta na drugo mesto i da se apsolutno privikavate, navikavate na jedan novi sistem i da je to uslov ostanka. I ovo je kraj jednog perioda. Ova karta označava kraj perioda samovanja i ostalo je još malčice. E pa to malčice, očaje koje je bilo negde centralna tema drugima i mnogi su vam davali savete, a nisu gledali sebe, nisu gledali baš savete za sebe, a vama davali savete što vi treba da uradite. Ova je karta koja takođe ukazuje negde da ste preživjeli stres i da imate neku vrstu stresa i da vi trebate da rešite neke svoje probleme. Ova je karta kašnjenja u komunikaciji. I ako dođe do kašnjenja u komunikaciji, ako dođe do nekog zastoja, da dođe do nekih nesporazuma, da znate da je to nešto što mi je sigurno vezano za papire, za put, za dokumentaciju, za nejasne odnose, nećete ni vi brzati u ovaj odnos, neće se ni vama hteti koliko god vi žurite u promene. Znate, karta koja ukazuje na velike životne promene kod vas, hteli vi to ili ne, ovo je na kraju karmička karta. Završavate jednu karmičku etapu i ulazite u jednu drugu karmičku lekciju, učite. Tako da, ako bude nekih nesnoća, nesporazuma, ako bude nekih gubitaka kroz ovu vezu, to su sitni, mali, beznačajni gubici. Uspeh
počinje sa ovom vezom. Vaš uspeh, lični uspeh i zadovoljenje. A možda i naplata nekih lekcija, odnamerno kažem lekcija iz prošlosti. Možda vam se partner iz prošlosti javi, vrati, pokuša da izgradi neki odnos. Vi dobro razmislite i vi koji ste usamljeni, a imate nekoga, dobro razmislite da li ćete vi ovu osobu primiti. Da. I sve što ova osoba buduća za vas je želi i želi od vas je: nemam vremena za aferu, nemam vremena za priču, nema se vremena pričati puno, da otvorimo karte na sto, da ih položimo i da pričamo vrlo konkretno i direktno o našem odnosu i vezi. Očekujte vrlo jasnu, zato sam odmah rekla praktičnu osobu, ko će položiti sve karte na sto, reći kakva je situacija i pitati da li vama to odgovara ili ne. Ukoliko vam odgovara, dobrodošli. Dragi moji, interesantno otvaranje da ćete vi ovde biti pre u nekoj karmičkoj lekciji, novoj karmičkoj lekciji i da je ovaj očaj i kraj puta, jednog lošeg puta iza vas. Ali pripremite se na ove privilegije koje ćete imati kroz ovu vezu i kroz ovu osobu. Da vidimo grupa broj 3. Da. Pa da otvorimo sve karte kad su tu. Dosta laži, dosta skrivenih osjećanja, pa ovde će početi sve nekom igricom, nekom zabavom, nekim situacijama koje su možda atipične za vas ili nešto što se možda vama na prvi pogled neće nekako dopasti. Ovo je možda nešto što počinje vrlo, vrlo na čudan način. Karta kako se vi osjećate, da se vi za duže vreme osjećate loše, ali da možda i sakrivate situaciju, da se realno osjećate loše. Da je vama to nekako postalo i naporno i da vam je postalo mučno da objašnjavate drugima zašto se vi tako osjećate, zašto ste vi sami, zašto ste vi usamljeni, a imate recimo na pretek udvarače ili žena, vi muškarci koji gledate, žena koje su oko vas i koje su spremne da se upuste u afere. Sa druge strane, ovde nije stvar u aferi, ovde je stvar jednog jakog stabilnog odnosa i ovaj aferičan odnos je možda ranije bio, ali se sada negde mora nešto menjati. Ovo je karta wealthy man, bogatog čoveka i porodičnog čoveka. Može ovo biti jedna situacija da srećete osobu koja je tekako statusna, jaka, moćna. Na svim segmentima ne mislim da mora da bude bogataš, jer wealthy man znači doslovno bogataš. Neko ko je jako bogat. Ali neko ko može da sakriva svoj život i da živi jedan život malo u tajnosti, da taj život bude prilično prikriven. Možda vi koji gledate sada i koji ste izabrali ovu treću grupu, duže vremenski period puštate da vam se drugi mešaju u život, da vam drugi mešetare, da drugi određuju kako ćete, šta ćete raditi, s kim ćete biti u vezi. Iznad je karta, odlična karta koja negde ukazuje na sigurnu ljubav i susret sa osobom koja može biti i zauzeta. Ili privremeno zauzeta ili zauzeta, nije na kraju krajeva ni bitno koliko je to privremeno. Može biti privremeno da je neka rasprava, raskid u toku, možda je osoba rekla da je raskinula, a ono nije raskinula sa vama. Tako da obratite pažnju, vid sreće grupe, dobro na osobu koju srećete. Vama se nekako otvaraju putevi, ali ti putevi, sa tim putevima treba ići vrlo, vrlo oprezno. I da vas neko može da doživljava kao osobu od poverenja i osobu sa kojom može graditi budućnost, ali iza toga imati opet nerešene račune i skrivene namere. E tu je nešto što bi vama savjetovala, da dobro proverite ovu osobu. Da li je ona takva kao što se predstavlja? Mislim da mačice neku priču zamagljuje, da neke stvari vam nisu jasne, naročito u vezi odnosa, u vezi porodice te osobe, primarne porodice te osobe. False person je lažna osoba, dobro je change. Može vam ova osoba negde
ukrasti vašu pažnju sa svojim nekim stavom koji privlači. Može, ali vi ćete i tekako biti oprezni, jer pogledajte, ovo ste vi. Ovo ste vi, vi ste zatvoreni za komunikaciju. Vi baš i nećete verovati i pustit ćete ovu osobu da se iskaže u punom potencijalu onako kako jeste. Karta sreće je karta čiste sreće u susretu sa partnerom i da ovaj partner ima doslovno jednu malu maskicu na licu, što vama naravno neće ništa smetati. Tu maskicu će partner skinuti, ali tu masku ćete vi ogoliti. Samo bih naglasila vama iz grupe broj 3 da vama ne pada toliko teško ta usamljenost koliko vam pada teško susreti sa osobama koje nemaju časti, nisu lojalne, nisu stabilne, nisu jake. Do sada su takvi susreti bili. Možda ste se namerno vi zatvorili u ovu, doslovno bih rekla, ćeliju ili zatvor ili šta god, ili sobu ili prostor, ili ste zatvorili sebe za kontakt. Mnogi čak i ne veruju da ste vi usamljeni. Mnogima vi izgledate poprilično pompezno, veliki meni je karta pompeznosti i buke. Ova je karta biti srećen u svom domu. Međutim, ova karta je karta da nas nagriza osjećanje samoće, da nas nagriza strah da nam neko ne uzme emociju, ukrade emociju i da nas ostavi tako bez ičega. Negde strah koji je samo jedna refleksija prošlosti koja nije bila ni bajna ni sjajna. Možda ste prolazili jako loše i naučili neke lekcije i u materijalnom svetu što se tiče ljubavi. I te kako se nećete sada upustiti u promenu koja je vama zagarantovana i koja je vama poprilično nekako srećom dodeljena. Hajmo da vidimo koja karta može još da mi opiše ovu osobu. Da znate da ova osoba može imati neku masku na licu ili nešto što je tipa, ovo je karta maske, ali ova karta koja označava osobu koja ima neku vrstu specifičnosti na licu ili na rukama, negde da vam to bude okidač, nešto vrlo specifično. Da. Vrlo je vezana za dom i za porodicu. Vrlo je vezana za jednu osobu. To može da bude majka, to može da bude negde neko za koga je prosto vezana i čije mišljenje je mnogo bitno. To vam može na početku smetati. Može vam smetati takođe, odnosno toj osobi smetati kod vas, što on baš ne može da dopre do vas tek tako. Ne može da uđe u vaš svet. Vi ste ovaj vaš svet lepo namestili, lepo ste ga doterali. Samo da vidim. Da. I zaslužili negde, jer ova je karta i zasluge. Upoznavanje može biti prilikom nekih obavljanja svakodnevnih aktivnosti, nekom slučaju, kroz neku slučajnost, eto, tako bih, neki slučajan, u stvari sudbinski susret. Pre bih ovo prevela kao sudbinski susret. Idete negde nešto da završite, sudbinski sretnete osobu koja je interesantna. Ali ova karta lopova, vi ćete biti, moram da priznam, vrlo intrigantni i interesantni ovoj osobi. Da će ona i te kako pokušati da dođe na ovaj ili onaj način do vas koristeći neke zamkice. Možda zamkice kroz društvene mreže, možda neki lažni profili ili tako nešto tog tipa i možda neki pokušaj sa nekim porukicama, ali da znate da to ni ta osoba. To je jedan test koji vi prolazite kroz ovu osobu. Ova osoba voli, može da se predstavlja, pogledajte, da se predstavlja lažno. Vrlo lako ova osoba može da predstavlja potpuno sebe u javnosti različito od onog kakva je intimno sama sa voljenim osobama. Jer ova karta i ova karta označavaju kakav je neko sam, a ove dve karte označavaju kako ga ljudi vide ili je vide s polja, kao jedan performans. Može ovo da bude osoba koja će namerno vama čak biti vrlo iritantna za vas. Može da bude osoba koja vas i može nervirati i na koju vi možete delovati vrlo intrigantno, a
ona na vas ostaviti utisak da vas nervira, da se hvališe, da je pompezno, da je dramatično, doslovno, kako bih rekla, ajde da kažemo ako je žena kraljica drame, ali ako je muškarac kralj scene i glumac, folirant. E, to je nešto što može da bude prvi utisak. Međutim, i vi i ta osoba ste podjednako sami u svojim problemima, odnosno u svojoj usamljenosti i malo možete i glumiti i pretvarati se. I to je dozvoljeno, a u cilju da biste dozvali ljubav koja će vas ispuniti. Ova karta ovde doslovno označava izbavljenje vas iz jednog perioda koji je odavno završen. Perioda davanja, perioda možda glume, da je sve u redu, glume, da je sve savršeno, pretvaranja, da živite jedan divan život. Možda i za vas koji već imate partnere, može da se pojavi osoba koja će i tako da vas izbaci iz koloseka, doslovno bih tako rekla, i ubaci u neke nove tokove. Doslovno vas gurne karta promene u odnosima koji će vama doneti sreću i stabilnost na duge staze, a sve što je fake, sve što je lažno, polako bledi. Vi se nećete upuštati u odnose tek tako i nećete uskakati doslovno u vezu ako osoba nije negde dokazala svoju lojalnost. Vi ste ovde pokazani negde kao principijelni jaki, možda nećete biti na prvi pogled zainteresovani za ovu osobu, odnosno može, kažem, iritiraće ova vas osoba i ona će negde praviti neke stvari, ali to radi namerno. To radi namerno da bi vas testirala, jer dosta toga je i ova osoba prošla kroz emotivne priče i dosta neke, nije to sve tako kao što izgleda da znate u vezi osobe koja je vama na putu. Kad su neka dešavanja, dobro, ovo možda bude neki četvrti, peti mesec, možda ova osoba već duže vreme vas posmatra kroz neke osobe, ima saznanje o vama, ali vas pušta tako da se vi ponašate onako kako se vi ponašate. Pušta vas i posmatra vas, doslovno bih tako prevela. Čak se ovo može, kad bolje pogledam, ovo može da bude i osoba koja je vaš prijatelj, a pretvara se da vam je samo prijatelj, a nije prijatelj. Mislim, gaji neka osjećanja. Tako da vi iz treće grupe obratite pažnju na vaše prijatelje koji možda mogu da glume prijatelje, ali nisu prijatelji, imaju istinska osjećanja, imaju prava osjećanja. I iza tog prijateljstva se krije još nešto. I ova je osoba koja se vezuje, kada se vezuje se za osobu trajno, ali do tog vezivanja mora da prođu neki testovi, mora da prođe neka vrsta nekih problema, nesuglasica, mora da bude ovo praćeno nekim nesporazumima, nerešenim situacijama. Period blokiranosti čekanja, ova je karta spoljašnje sile, to jest karta okolnosti. Što bih još rekla? Da, budite oprezni koga puštate u vaš život, vi budite oprezni jer može da bude i osoba koje se lažno stvarno predstavljaju. U najboljem smislu to može da bude prijatelj, ali u nekom gorom smislu može da bude osoba koja bi na vas i negativno uticala i od vas negde tražila nešto što vi niste spremni da pružite dati. Tako da vi iz treće grupe budite oprezni na tri fronta. Definitivno je ova osoba koja namerno pravi lažnu sliku o sebi, ne bi li vas testirala iz jedne puke radoznalosti i vi naravno nećete pasti na to jer ste vi negde usmereni da rešite svoj emotivni status. Možda vam i obaveze, puna obaveza koje sebi zadajete zbog ovoga ili onog pravi problem i ne možete sve rešiti odjednom. Ne možete odjednom ući u neku vezu, prilično ste izbirljivi, bar vas tako doživljavaju vaše okruženje. Tako da imat ćete vi izazova, moram da priznam, vi iz grupe broj 3, što prijatelj koji je zainteresovan za vas, što osoba koja vas iritira. Na prvi pogled i prvi možda susret biti vrlo, vrlo iritantan. Da vidimo karte šta kažu.
Čak možete i vi čuti neke tračeve. Da. Iznenada ljubavna priča. Ovo je nešto što može da bude negdje iskrivene emocije, da započnete ovu vezu malo iskriveno, ili da skrivate, ili iz nekog razloga da skrivate. Možda zbog sebe da skrivate. Ne mora neko baš da zna ovaj karta Joker iznenađenja. Da. Iznenađenje, oslobođenje vas, oslobođenje i susret sa partnerom iznenada. Može ova veza da krene u početku vrlo tajno, stidljivo, možda dok osoba ne dovrše neke situacije koje ima iz prošlosti. I ova je karta da ćete vi sumnjati, odnosno da će ova osoba biti vrlo sumnjičava, da je vrlo specifična, da voli popularnost, da voli negde neku vrstu eksponiranosti. Doslovno sam i rekla da je to kralj ili kraljica drame i da je poprilično sumnjičava i da voli da testira ljude kroz emocije, odnosno da posmatra ljude. Tako da ćete vi iz treće grupe imati izazova, da ćete vi biti više na testu nego ta osoba koja je zainteresovana, ali pošto je ovo Joker, a Joker je znači sreća, a sedmica je ispunjenje želje, to će biti ispunjenje želje za vas. Nekada neke lepe stvari dolaze vremenom i kroz jedan malo turbulentni period. Može ovo da bude i prijatelj koji je dugo uz vas. Evo, četvrta grupa. Da vidimo šta mi kaže četvrta grupica. Samovanje, ali samovanje koje je rezultat nekih loših komunikacija i putem interneta ili putem nekih porukica ili nekih razočaranja koje ste vi već negde prošli, pa ništa vas više ne može ni iznenaditi. To je bilo prošlo i ovo sada što vam se pojavljuje u 21. godini, 2021. Je da vi stavite sve vaše sumnje, sve vaše nedomice, sva vaša pitanja, ovo su i pitanje dokumenta, sa jedne strane, da se oslonite na mudrost, da se oslonite na jedan novi ciklus koji vam sledi pa vam sledi koliko god vi hteli da priznate to ili ne. Da se oslonite na mudrost središnje karte, vaša karta, karta mudrosti, iskustva, zrelosti. Dosta je samovanja samo zato što možda neko želi da vi budete sami, da vi udovoljite nekome i da dokažete neku vašu ljubav, privrženost, da li je to porodica, da li su to deca, da li su to bliski, da li su, jer ljudi su u suštini i sebični, nekada više vole da vide samog čoveka, da nije emotivno srećan i ispunjen, a pod izgovorom kad ćeš ti da nađeš tu sreću, pa pusti me da nađem tu sreću, pa ću tu sreću naći. Ova karta je vaša odluke. Odluke da izađete iz ovog stanja ovde, a to je samoći. Vi ćete doneti odluku, pa imate u narednom periodu vremena od 3 nedelje, pa 3 meseca i nešto je na nepar. Znači, može biti čak i neka nedelja krucijalna za vas i neki 7. dan. Pa da, to je nedelja. Da, susret sa osobom koja je vrlo, vrlo intrigantna. Totalno je drugačiji tip od osobe koji ste vi navikli. Potpuno je neko ko se ne uklapa u šablon osobe koju vi očekujete, koju vi negde maštate i planirate da bude sa vama. Ovo će biti osoba koja je neplanirano iznenada, poput ovog jackpota ovde i dobitka, ulazi u vaš život. Vrlo inteligentna, čutljiva, čudljiva, da vi nećete znati kako ni da se postavite prema ovoj osobi. Eto, to je nešto interesantno. Može da bude, ovaj oficir uvijek označava neku vrstu uniformisanosti, mada može biti ili ne mora da znači
Ovo je osoba koja je željna nove avanture, nove priče i može ovo da veze, krene kroz neku avanturicu, kroz neki doživlje, kroz neku prilično neobaveznu priču, pa iz te neobavezne priče polako da se seli ova emocija u nešto što je bliže srcu, ja bih to rekla. Ova karta ovde kaže ozbiljnost situacije. Ozbiljnost situacije, kao da ćete vi vagati koliko ćete vi ovoj osobi dati. Kao da ćete vi tražiti dokaz. Kao da ova osoba vas doživljava poprilično, kako bih to nazvala, da se mora po defaultu, po PS-u. Tako vas doživljava, što naravno nije ništa negativno. Ne mislim da je to doživljava negativno, ali vas sa jednom dozom opreza doživljava vas kao taktičara. A to možda bi to tako prevela. I negde kao osobu koja se ne upušta u emociju bez da proveri nekog, pa to nije ništa negativno, naprotiv, i treba proveriti osobu. I vi ćete možda misliti o jednoj osobi, to bih vam rekla vi iz grupe broj 4. Vi ćete možda misliti da je za vas zainteresovana samo jedna osoba, ovde su dve osobe, potpuno su različite. Jedna je onako sva važna i dominantna, da ne kažem da pravi malo predstavu i da voli da bude tako, prosto je takva, alfa. A druga osoba je neko ko ćuti, ko nije pričljiv, ko posmatra, neko ko je posmatrač, ko posmatra situaciju i analizira. E sada, koje se osobi prikloniti? Osobe koja ima rešeno pitanje finansija, pitanje statusa, osoba koja je rešila svoj posao, osoba koja možda je dobila neku isplatu i alimentaciju. Sad vam ja ne govorim to u materijalnom smislu, ali negde da znate da su parametri kojima ćete se vi voditi, ne osoba koja ima sređenu situaciju. Ne zaboravite, ova je karta suda. Sud je uvek negde nešto što nas upozorava da ne uđemo u situaciju, da budemo u situaciji da podnosimo neke papire, dokaze, dokumenta i da je to može da bude iritantno. To može da guši vezu, to može da stopira vezu. A vidim da ovaj odnos kod vas doslovno kreće vrlo iznenada, neočekivano, i da ćete se vi dvoumiti. Da ćete vi tražiti malo informacija o ovoj osobi, ali da ćete nailaziti na oprečne informacije. Sa jedne strane, ovde su dve osobe potpuno različite. Potpuno. Niste baš voljni da komunicirate, naročito nešto nećete biti voljni da, nećete verovati svakoj poruci koju dobijete SMS-u, već nije ni bitno na koji način. Bićete i pod znak pitanja da li je ta poruka namenjena vama. Jednostavno ćete proveravati ovog partnera i ovu osobu na više strana. Ova osoba je sklona riziku, tako je vidim. Vezana je za decu ili za neke mlađe članove porodice. Mislim da previše brine, ali deca mogu ili neko ko je blizak da zadaju probleme ovoj osobi, eto, negde otprilike da znate sa kim imate posla. Osoba koja voli da čita, da se edukuje, generalno voli da zna sve. Interesuje sve u vezi vašeg života. Negde da znate da, kako da je prepoznate, tako što će želati doslovno kao neki policajac da vas preispituje onako unakrsno, da vas ispituje šta ste radili, da vam to može biti malo iritantno i da vam to negde stvarno bude možda i znak da nešto nije u redu. Ne, osoba je prosto takva. Voli da zna sve o vama, što nije isključeno da ne bude i neko ko je uniformisana, ali da znate, ta uniformisanost je široki spektar delatnosti koje ova osoba može raditi. Ova osoba voli da dominira, ali u suštini kad ju upoznate, ona je i malo detinjasta i neobična i iskrena i treba pustiti vreme da odradi za ovu vezu. Vi svakako imate neku situaciju koju morate rešiti. Ili imate partnera koji ne pokazuje uopšte želju da se nešto promeni. Naglašavam, ovo je gledanje za usamljene.
ili obećava, ali nema toga ništa. Čeka da se nešto desi od tog čekanja. Ovaj status čekanja ne donosi boljitak. Ova karta ovde čak i sumnjičavost vaša u iskrenost partnera može da bude, mislim, nije isključena. Što sve dovodi u situaciju da vi sudite ovaj odnos i da se odlučujete za možda i kroz avanturu, kroz neku avanturicu sa ovom osobom, da uđete u jedan odnos koji kreće možda kao avantura, kreće kao nešto prolazno, kreće nešto vrlo siromašno, ovo je siromaštvo, ali vodi i obećava. Možda i vi i ta osoba imate cilj da se negde sretnete, budete zajedno, podelite lepo vreme, kvalitetno i svako svojim putem, međutim, putevi vam se ukrštaju. Kasnije vam se ukrštaju. Vi niste planirali, ali planirao je neko drugi. To za vas. Tako da, ovde je vrlo moguće da iz neke avanturice i te kako se prerasta u ozbiljniji odnos i da vi čak budete tu iznenađeni i da vi čak možda i odbijete tu priču. Da. Čak da vi uđete u priču iz dosade, doslovno iz dosade, doslovno je dosada stvar koja vam može biti razlog ulaska u priču sa ovom osobom, a ova osoba baš i nije neozbiljna. Vas može negdje iritirati neka vaša situacija u kući, u domu, koja vas sprečava da se malo opustite. Da li je to neki sud, da li je to neka promjena, da li je to neka selitba, da li je to nešto što vi menjate, gde se zahteva od vas određena ozbiljnost, a sa druge strane imate neku priču koja je onako izgleda na prvi pogled samo površno, samo na prvi pogled. Karmička lekcija, karmički dodeljena priča, karmička dešavanja može da vam dovede ova osoba u život mnogo toga novoga. Sumnjičava je, malo neodlučna, ispitivački nastrojena, dobro, to sam već rekla. Osoba koja je negde i uspešna ili na putu uspeha u nečemu, vrlo uspešna. Možda je i, da, ovde je karta i podržavalac, odnosno neko ko voli porodicu, dom, neko ko je vezan primarno za svoju porodicu. Ovo može da bude i neko ko je vrlo popularan, koji uživa popularnost, neko ko je negde eksponiran, neko ko voli decu, ko voli dom, ko voli sigurnost, ko daje sigurnost, ali je sumnjičava osoba. A kod vas je neka situacija da vi ulazite u vezu iz dosade, iz nekog pukog trošenja vremena, želite da potrošite vreme, ali tu se rađaju emocije. Da znate, vi srećete osobu koja vas baš sumnjiči ili ćete vi biti ispitivani, proveravani direktno, bez okolišanja, da vas to ne iznenadi. Da je neki praznik je bitan, znači to je možda nešto za 3 nedelje ili 7. dan, odnosno praznik. Dobro, 7 je broj praznika, 7 je nedelja. Ova osoba doslovno počinje novi život i sama, nezavisno za vas i u vezi vas, sama počinje neki novi život, a vi se sa svojim pričom, sa svojim nekim situacijama uključujete u tokove života ove osobe. Doslovno je ovo karmička priča, karmička lekcija. Vi ste karmička lekcija, vi iz grupe broj 4, karmička lekcija osobi koju ćete sresti u 2021. godini. Da. Ovo je promjene koje će biti i tekako dugoročne u vašem životu i da možda ovu osobu sretnete kroz neko rešavanje neke imovine i poseda ili se nešto u tom kontekstu dešava. I da,
karta saveta, nemojte žuriti, nemojte ishitriti, pojavljuje se naravno još jedna osoba, vi birajte osobu koja ima rešeno pitanje. Ova osoba, uniformisana osoba, a šta god to značilo, možda umetnik, možda neki pokrovitelj, neko ko voli kuću, dom, porodicu, neko ko voli stabilnost, neko koji voli da rizikuje takođe, jer to je rizik je znak da je ta osoba i hrabra. Odlučite se za takvu osobu. Iako vas sumnjiči, vi nemate šta da izgubite, ovo su negde i vaše odluke. Mislim da se ova osoba odlučuje za vas, a ne vi za nju. Tako da ne zamerite, možda je na vama da vi sada budete nekome karmička lekcija, a vi ste vaše karmičke lekcije negde prošli. I bit će video o tim dešavanjima što se tiče karme. Ovo bi bilo gledanje za sve usamljene u 2021. Ne zaboravite da se pretplatite na kanal, zvonce sa desne strane, da me zapratite na društvenim mrežama, da pratite moje objave, postave i da se vidimo mi u nekom drugom videu, a isto da nam bude tema ljubav. Eto, toliko za sada. Ljubav vas, vaša Ana.